Jeli kume, a šta misliš ti, jel ona pirgala po celom telu? Ajde, 20 marke da jeste. Mnogo. Šta? Jesi me karo? Ma jok. Evo i tatu ste vi probudili. Jeste, tata. Sad sam im baš to rekao, ali gospodo, malo ste se zajebali. Nas dvojica smo neumištivi. Ko na nas krene, iz mesta je najebo. Ti mene samo hoćeš da iskoristiš. Sve vreme me lažeš. A ti mene kao ne lažeš, a? Studiram astrofiziku. Astrogistro, a? A ovamo? I odmah si se tu prijavila gola da poziraš, pička ti materina. Šta je? Šta je, gađi, gađi. Tako, ovo mi je narodni lek, sam to da si mislim, pravi. I on je trvara. Ma i on, bre, od robije prva rupka. To mi je drška, znaš, od ovu kopu. Čekaj, bre, kakav pokara. Ponela sam kod limara, znaš da mi zalemi. Ovo, bre, ibeš okna, bre, si ti normalna, bre. Šta kažeš? Pa ovo, bez ovoga, ne mogu da mi idu kola. Čekaj, bre, kakva sokna, ne mogu me praviš ludu. Ovo je najvažniji deo kola, ne mogu da... Pa čekaj, pa valjda ja znam da mi je to drška od ovu moju kofu. Bre, kakva drška, bre? Ma ne mogu da praviš, bre, ludo, pa valjda znam. A da, brzine idu u H, prva gore, levo, druga ka sebi. Znam, znam. Ti će da me naučiš kako idu brzine. Molim? Nešto kažem, hvala, čeka momo. Tebe kad neko gleda, tebi to imponuje, znaš kako? Imponuje ti, znaš kako ti imponuje, imponuje ti! Imponuje mi! Imponuje mi! Imponuje ti je! Idiot jedan! Šta si opet uradio? Nisam prijavio Anu Dačićevu. A zašto je nisi prijavio? Zato što je bila prisutna. A zašto je da je prijavioš ako je bila prisutna? A zato što ona rekla da je odsutna. Ona rekla. Da, ta Dačićeva. I sad, Japanac hoće da vidi mene, jel? Jeste, baš tebe. Sido! Šta je? Rodila si tri idiota. Meni mnogo lakše ide usmeni. Nećete ni izaći na usmeni ako ne predate pismeni. Predaću samo dok... Dok šta? Dok se zaukćem. E, ostalo vam je još 4 minuta. A vi samo nastavite da se zaukčavate. Što znači prašak za bojanje očnih kapaka. Vidiš, Piki, s kojim se pred znanjem ide u kafanu. Čestitam te, neću ti samo posle časova možeš na piće, a ti, ako te još jednom budem video u kafani, bit ću ti... Kao! Jau. Ma ne cipele! Ma ne cipele! Konju jedan! Jesu li uhvatili crnog? Jesu, a za kurac ko što će ime? Mesi, mesi, neće ništa ti škoditi. Tata, ja bi ovo radio. I tata bi, sine. Pusti kurvu nek ide, ko jebe mater. I onako ako ostane sa mladićima. Lazo, kako sam te ono naučio? Napunit ćemo je glavićima. Hvala. To, lutko! Joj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 
Ma šta ti je koza kad su se prale posljednji put? Sedam soma, macu, sedam soma. Na 7000 maraka nedeljno. Da, bre. Krvav je to leba. Nema socijalno. Nema topli obrok, je li tako da se radi? Pa ljudi, pa za te pare ja bih dao da me jebe ceo stadion, bre. Ne shvatam zašto te žene toliko vole. Alko si, uvaljuješ se ribam u gajbu. Neodgovoran si, nemaš para. Tretiraš žene kao stoku. Mislim da je ovo posljednje presudno. Slušaj, kupiš kolor televizor za njivu, Burazeru, imam E i Niš, Minimatik, 63 ekran, Burazeru. Pa imam frizovatru, mrs. Pošle žene da farbaju jaja, oće, opa, koja da ofarba moja. No, kume! Kad si se ono davio u Rasinu, koji je dan bio? Petak? Četvrtak. Kako bre četvrtak, kad si mi 100 puta rekao petak? Četvrtak. A kad te klao tuta, Bugari? Tuta. Utorak. U petak bre, petak. A utorak bre. A koji ti je najnesrećniji dan bio u životu uvek? Subota. Subota. Ništa nema gore nego kad čovjek ostari. Šta je bre? Šta radiš noćas ovdje? Celog života ga tuta Bugarin klao u petak, noćas za inat meni utorak. Da se ja pitam, ja bih protirao autobus ovuda. Nije to tako loše kao što izgleda. Našli smo vodu u tunelu. Odakle vam izvor, četnici? Sa donje pipe. Šta ti je trebalo? Ono čime sam ti staru taslačio. Profesor, i ti umeš da ga zavučeš ovako. Profesor. Bio dugačak čovjek. Nije bio dugačak, nego visok. Kad je živ, onda je visok. A kad je mrtav, onda je dugačak. Moj tata kaže da svaki čovjek ima 3 mere. Visinu, širinu i dužinu. I šta sad nas snimaju, a? Naravno, bre. Ko, bre? Cija, Vatikan, NASA, Tuci, Evo, slika za svakog pojedna! Tata, jem srce, šta ti? Irija, šta ti? Ništa, more, pao sam pa se ugruo. Pa gde si pao? Pa na zemlju, gde bi pao? Oje, muškarce, jo, pelagoni, jo, perunike moje! Jebane te perunike! Ja ta dobra glavu da izgubim, oće creva da mi izlete ona kuka za njene čepare i za muškatle. Ajmo tamo, ajmo ti kući s njim. Jeri, mamo, hajde. Jeri s njim, jeste se mnogo ugruvali. Ugruvan ti ga, majke, pa tebe. Milo. Na ovo ćeš dješno, vojni sud. Jebaću ti mamicu za ovo. On je, uhacite ga, on je, mamicu mu jebem, uhacite. On je. Čuti, čuti, čuti. Puši, puši, puši. Tako. Šta želite? Molim vas, da li je tu gospođa Kanački? Ona nas očekuje. Sad ću da vidim. Traže neku gospođu Kanački. Pa ja sam živogade. Ja vam rekao da danas očekujem goste. Jeste, ali ona kaže da očekuje neke goste. Pa mi smo njeni gosti. Mi smo gosti. Niste? Sad ću da pitam. One kažu da su one ti gosti. Neka uđu, Savo! Neka uđu! Da uđite za Boga. Ljudi, majmun ulazi u tenak. Biće katastrofa. Nije lepo to što lažeš. Nije lepo smijati se tuđoj nesreći. Bebniki sunce tvoje, gdje ćeš nevać? Čukeraj! Hoćeš nevać? Pa zar i u ovom svetom trenutku nemate poštovanja? Lepo je rat ratovati slepim devojkama. Marš u čošak! Koji? Ej, damo iz onog žbuna. To mi citiraš. Mlake Cezarove misli. Što si rekao? Dođoh, videh, pobedih. Aha, meni vidi. Dozvoli, vici. Ajde, vrati se. Stoj, ko ide?
Ja sam Zoran. Kaže Lozinku. Šta ti bre, ja sam Zoran. A ja sam stražar i nepošten dok ne kažeš Lozinku. Jedi govno. Dragi naš oče, umro si pred sam kraj života. Zato mi danas... Dobro! Živ je. Od uvek sam sanjao, Pantiću, da budem kapetan od belu lađu. I? Ti će da dobiješ unapređenje. Čim ja postanem kapetan od belu lađu. Vidi, tata, pa to je gospodin Rajković. Šta mu je? Sad mu nije ništa. Ubio si ga ko zeca.